Sveti pozdrav, dragi baštovani. Krećemo u konkretne radove i sadnju. Iskoristimo svaki lep trenutak. Dosta vas je pisalo vezano za sadnju ruža. Ima nekoliko bitnih stvari koje ne trebamo naglasiti. Praktično ćemo sad posaditi i vidjet ćete kako to isto radimo sa prolećnim rukovicama. Idemo da zajedno posadimo biljke. Pre nego što krenem sa radovima, stigla je i nova kecelja. Bilo je komentara i raznih predloga za novu kecelju, tako da sad imamo i nju. Ova nova kecelja ima i podešavanje ovdje, tako da možete dobro podesiti. Biće malo i veza sa lavandama, ali ovaj prirodan materijal i ova boja mi se čini onako baš super. Očekujem i vaše komentare, a sada krećemo sa sadnjom. Pravo vreme za sadnju ruža, požurite, iskoristite vreme, nije uopšte problem sa hladnoćom, znači ružama to nije problem. Kada vam stignu ruže od nas, one su ovako zapakovane, skidate traku, oslobađate ružu i evo jedna stvar koju treba znati i koja je jako važna. Pre nego što se krene sa sadnjom, redosled je sljedeći. U jednu posudu ili saksiju koja nije bušna, sipajte vode. Slobodno sipajte onako i punu saksiju vode. Oslobađamo, ono što sam rekao, oslobađamo biljku iz kese. Što napominjem uvijek i što sad govorim, pogledajte ove naše ruže koje šaljemo, stvarno su u prvoj klasi, znači ima najmanje 3 grane koje izlaze. To je jako važno da bi sutra ruža bila kvalitetna, dobra, dobro cvetala, imala puno cvetova. Izabrali smo ovu pilgrim ružu, vrlo je neobično, onako cvet je srednje veličine, obodom beli, unutra ovako limun, žuta boja, mirisna ruža. Baš sam jučer bio na Šumarskom fakultetu, istraživanja koja su vršena na ružama, prvo što su jako otporna vrsta koja podleže, da kažem, svim uslovima, drugo što, kažem, ima veliki broj tih komponenti koji utiču na miris, jako je dobro, ova je mirisna, pored toga što, tako kažem, lepa boja cveta, mi smo nju izabrali kao ogled. Skinemo, znači sklonimo ovaj stretch foliju koja stoji. Korenov sistem je zaštićen smešom, znači ove strugotine i đubreta, treseta. Skinemo taj stretch. Ono što otpadne može da padne u saksiju. Sklonimo, ako treba, neku količinu ovog, da oslobodimo koren. I ono što želim da kažem i što je važno, što sada trebamo spustiti koren u vodu. Znači, pre dok radimo pripremu saksije, spustimo koren u vodu da povuče vlagu. Evo, spustili smo koren i tako jednostavno stoji neko vreme dok mi budemo ostalo nešto radili. Dosta vas je pisalo i kaže oni potope ružu i dan pre toga. Ne mora toliko vremena da bude potopljena. Dovoljno je pola sata ili malo više sat vremena da bude potopljena. To je dovoljno. Nemojte držati celu noć ili ceo dan u vodi. Sada pripremamo saksiju za sadnju. Izabrali smo saksiju, pošto mi je lakše pripremiti, izabrali smo ovu glinenu saksiju. Ono što sam govorio o prirodnim saksijama, s obzirom da je takav materijal, on usvaja vodu, ispušta, dobar je, bez obzira na to možete koristiti i ovakve ukrasne saksije, šta imate, nije bitno. Jednostavno, vidjet ćete kad ruža procvete i kad da miris, to je mnogo vrednije i više primetimo nego sam izgled saksije. U samu saksiju na dnu ćemo staviti drenažni sloj. Ova keramička saksija ima rupu, ali bez obzira i ako se radi o drugoj vrsti saksija plastičnoj koja nema rupu, mora biti drenažni sloj veći, ali ova, pošto ima rupu, samo koristimo jedan deo za drenažu. Obično je najbolje mi koristimo stiropor. Relativno lak materijal, ne opterećuje kasnije saksiju težinom, tako da izlomimo stiropor 5-6 cm, napravimo drenažni sloj sa stiroporom. To će biti sa svim dovoljno. S obzirom da je ruža, stalno govorim o tome, ponavljam, neka ću biti nekom dosadan koji to sve zna, ali oprostite i zbog onih ostalih, podstičem ljude da krenu, pa neko možda nema iskustva. Ruže su biljke koje su baš onako otporne
ne traže mnogo zalivanja, kaleme se na šipurak, šipurak raste samo tamo gdje je baš osunčano jako, da kažem, teren ocedit. Ono što želim da napomenem iz ove saksije i ruže koje sadimo, da uvek ih postavljate tamo gdje će biti najmanje 5-6 sati sunca da bi ruža lepo cvetala. Evo sad kako smo uradili drenažni sloj. Prilikom pravljena smeša i substrata za ruže možete koristiti gotove substrate kao što ćemo mi sad, ali znajte da je ono dobro da dodate jedan sloj gline. Prošli put smo koristili krtičnjake za glinu, isto to može poslužiti sad i za ruže, zato što su i ruže takve biljke koje vole da imaju glinovito tlo. Krtičnjak dobro došao, tako da ćemo sad sa krtičnjak iskoristiti i pomešati sa substratom. Otprilike može čak i pola-pola, ali prednost bi dao tresetu. U ovom slučaju dovoljno je da bude 1/3 gline. Mešamo treset sa glinom. Tu je malo dobro napraviti, onako promešati da se bolje sjedine. Treset ima nekoliko prednosti zato što je rastresit, onako otpušta, propušta vodu, nije toliko težak. Glina s druge strane dovoljno da zadrži u nekim trenucima vlagu. Ako zatreba biljci, ona će usvojiti. Promešamo, izmešamo ovaj sastav koji smo pripremili i tako punimo saksiju. Sad sam nekako utonio ove rukavice sa ovom kadicom. Koleginice vode o tome računa. One me stalno diraju kad ja pričam o bojama. Boje mi nisu baš jača strana. Ovakva smeša gdje smo koristili glinu i treset, substrat, nema hrane mnogo. Znači ona je potpuno bez hrane. Tu moramo dodavati hranu. Možemo koristiti neka prirodna, kao što ću ja sad uraditi, stajko, znači mala pakonja. Imamo ove granulisano stajsko đubre koje je onako u granulama, lako se koristi, dodaje se, to mnogo poboljšava fizički sastav zemljišta, daje hranu, tako da ćemo i njega promešati. Otprilike jedna velika šaka je dovoljna za ovu saksiju. Pomešamo i to će biti za start ruže odlično. Sada pripremljenu smešu stavljamo u saksiju. Otprilike 2/3 saksije napunimo. Znači 2/3 saksije ćemo napuniti, a onda ćemo početi sa sadnjom. Vidjet ćete kako se to radi. Tu ima druga stvar na koju želim da napomenem da imate u vidu. Evo ono što želim da napomenem. Vidite sad, onako je popunjena saksija, nek ostane malo ovaj središnji deo viši. To ne smeta zbog sljedeće stvari koje ćemo da uradimo. Sada ovu ružu koju smo potopili u vodu, koja je bila jedno vrijeme u vodi, izvadimo i ono što treba da uradimo, da skratimo koren. Vidite da su one prirodno počele već koren da radi. Imamo nove mlade žilice, ali ono što želim da napomenem, da sada moramo orezati koren tako što ćemo za centimetar skratiti postojeće žile i tako pokrenuti nove mladi korenov sistem. Ono što želim da napomenem, da taj rez, isto kao i za ono orezivanje, ne bude potpuno ravan kos, onda je mnogo bolje. I ove žilice koje su potpuno male, koje su krenule, i njih slobodno. Znači sve skratimo za centimetar, centimetar i po, skratimo žilice. Ove male nisu toliko neophodne, ove sitne žile, one mogu da ostanu, ali sve ove žilice, ove velike žile koje su bile, skratimo za po centimetar i tako pripremimo biljku za sadnju. Onaj sljedeći važan segment koji treba da napomenem, kada smo stavili zemlju, sada spuštamo i ono što želim da napomenem, dubina sadnje. Jako je važna za ruže dubina sadnje, kako u saksijskim uslovima, tako i u zemlji. Evo čemu da vodite računa. Ovo uzvišenje koje ostane ovako prilikom sipanja zemlje, dobro je, ne morate ni ravnjati, zato što sad želimo da spustimo korenov sistem, da tako kažem, u zemlju, tako bolje, da tako kažem, legne. Ono što želim da napomenem, da kalem ne bi smeo da bude duboko u zemlji. Znači, kalem treba da ravnja sa površinom zemlje, odnosno u ovom slučaju sa površinom saksije. Ne smemo da previše duboko posadimo. To može da bude nezgodno ako se previše posadi, zna da ugrozi cvetanje, bude cvetanja manje.
nemojte duboko posaditi, a nemojte ni previše visoko. To visoko može da uslovi da nekad kada su ekstremne zime dođe do izmrzavanja. Sada ćemo onako stegnuti oko samog korenog sistema rukama. Ako je to zemlja, ne mora čak da se nagazi, nego se onako rukama stegne. Kad se tako sabije rukama zemlja, ne može lako da se iščupa. Nije baš onako lako iščupano. To je važno da se tako dobar spoj napravi, da ne spustite samo i da ne sabijete, onda će ostati možda vazduh. Jednostavno će sporije krenuti biljke. Sada dosipamo zemlju do visine kalema. Protresemo biljku, uvek tako kad malo protresemo biljku, da to sitan treset zađe, da kažem, skroz do žila da napravi što bolji kontakt. Sad smo, da kažem, skoro do gornje granice sipali zemlju, ali znam iz iskustva da će zemlja posle zalivanja i posle određenog perioda koja bude se slegnuti. Onda možemo i da dodamo ako treba više zemlje. Pogledajte da je sad kalem u pravcu, jednostavno u visini oboda saksije. To je dobra visina. Dobro smo sabili ovaj gornji sloj. Ne morate previše sabijati, ne bude rastresit da biljka može lakše da usvaja vodu. I to je gotovo posađena saksija. Šta ide posle sadnje, ide obavezno zalivanje. Na vrhu ćemo isto dodati stajka, pošto će rastapanjem da bolje koren usvaja. Ono što želim uopšte da napomenem je da stajka da se može onako koristiti i za organsku proizvodnju. Ako imate sa hranom rad, odličan je stajkov, znači pored azota, fosfora, kalijuma, tu je sve što treba za biljku. Tako sipamo stajko. On se ne osjeća, znači ne osjeća se kao obično stajsko đubre koje nije pregorelo. On nema mirisa, bez mirisa je, ali mnogo dobro je za biljku i biljke mnogo bolje napreduju. Sada kad smo stavili đubre, sada ide zalivanje. Voda je dobra da je ostojala ili da je kišnica. Nemojte sa hladnom vodom zalivati. Nije to za biljku toliko stresno, više za nas. Ako onako rukom, bitno je da voda bude ostojala i da... I ono što volim da napomenem, da je bolje zaliti i hladno vodom nego ne zaliti. Ne možete odjedan put sipati svu vodu zato što treba vreme da treset usvoji. On je kao sunđer. Kao kad bi u sunđer sipali vodu, nemoguće je odjedan put sipati vodu. Zašto je ono što se tiče korenovog sistema, zašto sam ga potopio u vodu pre toga? Biljka je u uslovima pakovanja, nakon pakovanja, dosta dehidrirala. To je i mi kao leti. Ako mnogo dehidriramo, jedno je kad samo pijemo vodu, a drugo je kad uđemo u bazen i kada se kupamo. Tako je isto i sa biljkama. Zato sam u prvom trenutku ono rekao što je važno da koren ruže potopimo u vodu. Sada iz nekoliko puta zalijemo supstrat da upije i stavljamo saksiju, odnosno ružu, na željeno mesto. Šta tu treba voditi računa? Znači, nemojte je stavljati na mesto, na beton, pogotovo ako još zima, ako je hladno. Ako postoji opasnost od jako visokih mrazeva i pred zimu, mi uvek biljke koje su u saksijama, odnosno saksije, izvučemo i stavimo na zemlju. Na zemlji oni nije opasno zato što zemlja ipak greje. Izaberite, znači, osunčan prostor, nemojte staviti pod strehu ili negdje pod nastrešnicu gde neće da kisne. To nije dobro za biljku. Ruža to može da podnosi, ali normalno imaće sigurno manje sunce, manje cvetanje. Želim vam puno lepih, mirisnih cvetova i vidite ovaj vreme što smo posvetili da posadimo jednu ružu. Prvo što će sigurno dobro uticati na raspoloženje. Ovim uslovima ruže ovako posađene možete raditi u gradskim uslovima, terasu ako imate, znači ne morate imati dvorište da bi sadili ruže. Iskoristite priliku sada kada je pravo vreme za to i posadite vaše ruže. I evo sad ono što sam rekao, još priča o prolećnim lukovicama. Sedim pored ove saksije gdje sam posadio jesenje lukovice, odnosno lale. Evo vidite, već je lale i narcisi, već je onako krenulo još mjesec ili dva, pa ćemo se obradovati cvetanjem. Ono što je karakteristično, što da napomenem ako želite da sadite prolećne lukovice, prvo, koje su vrednosti samih lukovica? Vrednost lukovica je zato što
ona svakako će da donese cvet i da rodi, da se umnoži, nije kao seme, nema neku klijavost koja je toliko zahtevna kao, na primjer, kad sejemo semena, pa za biljke je to vrlo važno da imamo potrebnu vreme, odnosno temperaturu klijavosti. Sa lukovicama, one su u zemlji, odnosno s aksijama gdje se sade, s obzirom na uslove, svakako će cvetati. Ono što je još karakteristično, da dubina sadnje, uvek je to pitanje koje stalno ponavljam, sadite ih na dubinu kolike su one, a kolika je lukovica, duplo toliko stavite, da tako kažem, zemlje. Pogotovo je to važno za ovakve male lukovice kao ranunculus, na primjer, inače jako zanimljiv, dosta tražen i sve više sađen i korišćen. Jednostavno, mala je lukovica, toliko kolika je lukovica, duplo više dodajte zemlje preko da pokrije lukovicu da bi bolje krenuo. I neće nam trebati mnogo vremena i novca da posadite lukovice, a vidjet ćete koliko znači. Evo ova saksija, kad bude procvetala, imat ćete prilike da vidite ovako u grupi lale. To će biti sigurno mjesec, dva dana lepog onako dekora, slikanja uređenog prostora. Izbor lukovica prolećnih je veliki, tako da ćete svi vi najprobirljiviji naći ono što vam odgovara. Izaberite bilo boje, bilo vrste, bilo visine, šta vam odgovara. Vidjet ćete kad jednom uđete u svijet lukovica, kad krenete sa nekim lukovicama, počnete da ih umnožavate, počinjete da ih delite. Ono što je jako važno, isto oko biljaka, dosta vas piše, kaže da sam nekog podstakao da krene sa radom. Ja želim da i vi to uradite sa vašim bližnjima, ljudima oko vas. Probajte, podelite pelcere, biljke, lukovice, savjet, onako entuzijazam da i oni krenu. Jer to je mnogo važno. Mnogo možemo uraditi svako onako u svom okruženju. To je vrlo važno i to je ono što najviše vredi, što mi možemo uraditi. Nemojmo gledati samo nešto crno oko nas. Gledajmo da to bude crveno, žuto, mirisno, kao što su bile ruže. Probajte da takav entuzijazam i takvu ljubav prema biljkama širite. Kako sam i počeo emisiju, kako počinjem sve i završavam sve emisije sa cvetni pozdrav. Jednostavno da taj pozdrav i tu želju da uređujemo prostor, podelimo kako sa našim bližnjima, tako i u okruženju. To se može uraditi, verujte mi da je može. Znam, na primjer, čitava sela, Lipolis između ostalog, je selo koje je poznato po ružama. Prvi čovjek koji ima iskustva sa ružama vratio se iz Nemačke zarobljeništva. Tamo je gledao i naučio kako se radi sa ružama. Došao u svoje selo, tamo to počeo da radi, a sada čitavo selo poznato po ružama. Tako da je to važno. Krenite vi u vašem okruženju, vidjet ćete efekte. Pišite o čemu da snimamo, komentarišite. Interesuje me kako će kod vas proći ova kecelja. Sa ovim prirodnim pamukom je dobro što može da se otkuva, lako se održava. Ide deo štampe sa lavandama i sa natpisom cvetni pozdrav, tako da će se i ona uskoro onako naći kao mogućnost. I to nam je želja jednostavno da sa tim jakim proizvodima ljude zainteresujemo da počnu da dele energiju, da tako kažem, cvetnog pozdrava. I kad razložimo ovaj naš cvetni pozdrav, to je u drugom delu reči, ovo je zdrav, jednostavno napravit će zdravlje vaše, bilo duševno, jednostavno bilo fizičko zdravlje, koje ćete sađenjem biljaka, provođenjem sa biljkama koje su prirodne, koje su žive, znači to će uticati i na naše zdravlje. Tako da cvetni pozdrav šaljem i vama. S puno zdravlja, želje da iskoristite ovo vreme, sadite, provodite vreme sa bližnjima, podelite drugima, budite hortikulturni. Cvetni pozdrav!